Velika greška, nema šta da se kaže. Velika greška, izgubili smo dva boda kući, nismo trebali. I jebi ga, fudbal tako. Jebi ga. Kakva je godina dobra. Nažalost, na kraju još pogotovo, mislim da smo imali dosta prilika u ovoj utakmici. Ide, jebi ga, ide dobro. Nismo iskoristili. Jebi ga. Kakva je godina dobra. Kažnjava se na minimalnoj šanci za nje. Jebi ga. Kakva je godina dobra. I jebi ga, fudbal tako. Jebi ga.